Lep pozdrav drugari moji od Milana Impe. Evo, radimo ovaj plac u Bariču 28 Mari, da vam sve to više ne ponavljam. Šta je suština ovog videa? Ja se trudim da u svakom video zapisu vam dam neke informacije, neke lekcije, tajne posla, način na koji se nešto radi, ideje pre svega. Vidite ovu situaciju ovde. Ova zemlja kao zemlja je manje više, ima ilovače, ima malo humusa. Generalno je solidna zemlja, dosta dobra. Humusa ima nekih 40%, ilovače 60%, što je za ovo podneblje odlično. Kod mene je obrnuta situacija, recimo 80% ilovače, 20% humusa. U Grockoj, u Barajevu gde radim, tamo je situacija drugačija. 25-30% je humusa, negde 10%, čini mi se da u Barajevu je recimo oko 10-15% humusa, u Grockoj je negde oko 20-30% humusa, sve ostalo je do 100% ilovača. Ja tačno to osetim. Ovde je suština u nečemu drugome. Pala je velika kiša, vlaga je velika. Problem leži u tome što je zemlja se nije napila vode. Dakle, nije povukla vodu iz gornjih slojeva u donje slojeve. Nije voda i vlaga ravnomerno raspoređena. I onda se javlja raslojavanje. Imate dole suvi sloj, koji je jako suv, prušljiv. Kako da kažem, nije samo prušljiv, već prušljiv znači trošan. To je izraz kod nas koji se koristi, kaže prušljivo zemljište, znači trošno zemljište. Vrlo lako se odvaja, vrlo lako se troši, a gornji sloj je lepljiv. Lepljiv ne u smislu da on tek tako lepi za noževe, da ima veliku lepljivu moć, odnosno da se maltene zacementira za noževe. Nije u tom smislu lepljiv, već je lepljiv kao blato koje je razređeno. Bukvalno tako. Što je po meni još gore. Ali to je neka druga priča. Da skratimo, imamo sloj koji dole nije upio vlagu, nema vode, u gornjem sloju ima vode i vlage. I onda se javlja raslojavanje. Šta u tom slučaju radite? Kako frezirate? Frezirate tako što idete u sporiju brzinu, znači stepen ispod, odnosno, ajde da skratim, idete u sporu brzinu jakim gasom ili u najbržu brzinu sporim gasom. Dakle, u sporu brzinu, drugu, prvu, nije bitno, sa jakim gasom ili u drugu brzu ili treću, sve zavisi od kultivatora, sa najjačom brzinom, sa sporim gasom. I idete cik-cak pokrete, dugačke. Znači, cik-cak, da biste razbili površinski sloj. A onda, nakon toga, idete plitko. Samo ovoliko. 5 cm, 7, 8, 10 je mnogo. Vrlo plitko. Ali nemojte da jurite sa frezom. Nemojte da žurite. Nemojte da vam ostaje trava, da vam ostaje neisfrezirano. Znači, samo razredite korak i idete polako. Nemojte da idete ovo. To nikako. Da proletite. Znači, samo širi korak, kako držite frezu. Idete levo, desno, široko, hvatate opet u granicama mogućnosti noževa i idete sporo. Da razbije i plitko. Da razbijete pokoricu. Taj sloj koji je blatnjav, koji je lepljiv. Onda, kad se vraćate, tek tada kreće ono pravo freziranje, kada umešate i razbijete donji sloj koji je suvlji, duboko ga razbijete noževima i umešate ga sa prvim slojem, koji je blatnjav. To je drugo pravo freziranje. Tada idete sa jačim gasom, idete što sporije pokrete. Cik-cak isto sporije pokrete ili možete napred-nazad u pravcu ose simetrije freze, znači napred-nazad ili poprečno, ali sa što manjim korakom, što sitnije, bukvalno da se to ne primeti. Eto, sad ćete vidjeti to kako se radi u praksi. Sada ću ovo da razbijem površinski, pa kad se budem vratio, drugo freziranje će biti ono pravo freziranje i vidjet ćete rezultat.
to se dešava. Pogledajte sada. Pogledajte razliku između ovog freziranog dela i ovog. Ja primećujete? Površinski sam je frezirao, samo ovaj poprični korak je bio dosta dug. Ali vodim računa da noževi iseku plasticu zemlje, da mi ne ostaje neisečeno ili da mi ne ostaje samo prokopana zemlja i plastica zemlje polu isečena, polu ostavljena na tom istom mestu, na to da vodite računa. Znači kao da nož prođe, zaseče zemlju, izađe napolje i zemlja se okrene, a nije odsečena, polu je odsečena. Bukvalno tako dođe. Pogledajte koliko je blato, koliko je vlaga. Pogledajte razliku između ovog i ovog dela. Ovo je freziranje pravo. To je freziranje kada sam umešao donji sloj zemlje, suvli, duboko ga isekao noževima i umešao sa ovim drugim slojem površinskim koji je blatnjav i koji je mokar. Dakle, donji suvlji sloj duboko isečen, rotaciono razbijen i umešan sa prvim slojem koji je mokar i koji je površinski samo razbijen, a donji je i tekako suv, jer ja to odmah osetim kada radim. Vidjet ćete sada kako ovo izgleda. Kako ću sada da ga ufreziram da razbijem donji sloj.
Ovo vam čisto pokazujem, neću imati puno vremena, moram da freziram, čeka me ogroman plac. Čisto ćete vidjeti kako to izgleda.
Pogledajte šta je nalet na noževima od plastica zemlje, od sečenja. Trava i zemlja, pogledajte. Pogledajte sada kako to izgleda. Dakle, mešamo, sečemo, rotoriljamo u drugom prolazu donji sloj zemlje koji je suv sa gornjim slojem koji je mokar, lepljiv i koji je kako se zove, plit koji je sfreziran samo, da kažemo, otršen frezom. Donji sloj mora duboko da se zakači noževima i onda se meša sa površinskim slojem i onda dobijete nešto ovako. Drugari, freziranje je umetnost. Postoje različite tehnike u freziranju. Umetnost je napraviti različitu strukturu zemljišta u završnoj fazi, predzavršnoj i početnoj. Plus, što je, ne znam da li mogu stvari reći, freziranje je i nauka. Zato što imate nauku o obradi zemlje, nauku o reznim alatima, nauku o kultivatorima. Sve to spojite u jednu umetnost. Za majstora treba puno vremena, o tom potom pričat ćemo na tu temu. Lep pozdrav i ja odoh da radim, ja ovo moram da završavam. Kasnim sa vremenom. Eto tako. Živi bili i gledao sam da vas maksimalno ispoštujem. Pratite moje kanale, odvijate vreme, ja to cenim. Vidjet ćete tamo donji deo kada budem frizirao šljive. Tamo ću isto jedan video da vam uradim. I u vinogradu, gore. Lep pozdrav dotle od Milana Impe. Zdravo!